I sad najlepši deo priče, to je Tigar Tires, to je investicija od 170 miliona eura, koja je, čini mi se, koliko ja znam u ovom trenutku, najveća u Srbiji, i oni nisu puno otvoreni prema javnosti da to slikaju, pokazuju, ali ja preporučujem ljudima da pogledaju kada idu prema Nišu sa desne strane kakav je tamo obim poslova. Radovi na koridori 10 su nula u odnosu na ono što se radi u Tigar Tiresu, koliko je tamo mehanizacije, koliko su počeli da rade dizalica, koliko su počeli da rade zemljani radovi, kubika, svega, do kubika terena, da. Svega, zemlje, šljunka, i to je velika stvar. Kada vi pokrenete veliko građevinski deo posla, mnogi Piroćanci će od toga imati koristi. Što fizička lica, što pravna lica iz oblasti građevine. Mnogi će biti uposljeni tamo u procesu izgradnje, da ne pričamo o tome, puno puta sam pričao, nekoliko puta sam pomenuo, pored 700 novih radnih mesta, u takvoj industriji, u realnom sektoru, svako novo radno mesto generiše 3 nova. Znači, to nije 700 novih direktno u Tiresu, to je još duplo, još 1500 prateći, znači, nova prodavnica, novi frizer, novi bankar, novi lekar, novi službenik u bilo kom pratećem preuzeću, nova potreba za vrtićima i tako dalje. Još jedna stvar, ovo što je Michelin, jedna velika svetska korporacija, odlučila da puno poverenja ukaže, ja bih ovo proširio ne samo Tigar, već ovo je poverenje Pirotu i Piroćancima za naš odnos, za kvalitet rada. Ja se nadam da će to jednog trenutka, ja to tako doživljavam. Ja se nadam da će to jednog trenutka izaći na videlo, čisto zato što su to informacije. Ja se sećate se da sam rekao kad smo primali masona u njegov odlazak u penziju, da smo pokrenuli neke teme koji su se događale iza paravana javnosti i koje su jednostavno morale tako da se događaju. To je bilo pitanje opstanka Tigra uopšte. Bez obzira koliko to nama zvuči neverovatno. Vi imate posao sa multinacionalnom kompanijom, tako, to koja, je ponos ima, jedan. Koja ima 107.000 zaposlenih, koliko ja znam otprilike, i 2,5 milijarde eura neto prodaje u prošloj godini. Znate koliko je to? 20 milijarde, grešno, da. 20 milijarde, ne 2,5, nego 21,5 milijarde eura. Znate koliko je to novac? I oni nemaju sentimentalnost. Jedna fabrika u Pirotu, ako pokažu da je besperspektivna, će se preseliti bez ikakvih problema. Na svu sreću, ne da nije besperspektivna, nego je perspektivna, i sa mnogim problemima koji su se oni susretali isplivali su, i sada se gradi nova fabrika i novi razvoj koji je za Pirot novi život, a u Srbiji mali broj gradova ima iskustva sa multinacionalnim kompanijama. Nema multinacionalnih kompanija u Srbiji puno. Evo da ih nabrojimo. Tek su počeli da dolaze Fiat u Kragujevcu, ne znam, Bosch, Siemens, i drugih nema. A jedna od najvećih svetskih multinacionalnih kompanija je prisutna u Pirotu, a to je Michelin. I da ponovim, 107.000 zaposlenih, 21,5 milijarde eura prodaje u prošloj godini. Znači, prilika da ljudi iz inostranstva dolaze u Pirot, i dolaze. Prilika da naši ljudi idu u inostranstvo na obuku, na posao, na rad.